Požar na deponiji Duboka je uspešno posle nekoliko dana saniran. To ste svi imali sigurno prilike da ispratite iz nacionalnih medija. Ono što možda jeste, a možda i niste, čuli i videli i saznali, jeste da je jedna firma, u pitanju Junior Security odavde iz Zrenjanina, učestvovala aktivno u gašenju upravo ovog velikog požara. Na koji način, kako, saznaćemo od vlasnika firme Danijela Gombara. Danijele, hvala vam pre svega što ste došli u Vikendicu. Evo, malo čas, nekako i ja sam iz medija svašta imala priliku da čujem i vidim, ali malo čas Danijel mi je objasnio onako malo detaljnije na koji način su oni pomogli zapravo, odnosno vi, vaša firma i vaša oprema, koju vidimo ovde isto na stolu, pomogla gašanju ovog velikog požara. Vi ste otišli tamo pre svega, ali tako na poziv gradonačelnice. Jeste. Jeste. Gradonačelnica Užica, da. Da, da. Hvala Dejana na pozivu. Sve u svemu, ovo je najnovija generacija DJI-evog termovizijskog drona koji, osim standardnih kamera visoke rezolucije, ima i termovizijsku kameru koja je rezolucija 640x512 piksela, sa kojom smo imali mogućnost da detektujemo temperature koje se nalaze na površini. Konkretno, za samu deponiju, to je bilo izuzetno važno zato što vatrogasci nisu imali informacije tačno gde se nalaze žarišta, pošto se žarišta ovih požara na deponijama uglavnom dešavaju ispod površine na dubinama od 5 do 15, 20 metara, tako da izuzetno teško je da se ta žarišta vide. I na poziv gradonačelnice otišli smo tamo kada je bilo najgori požar. Jako puno je bilo angažovano i privatnih ljudi, jako puno je bilo angažovano vatrogasaca sa svih strana, puno je bilo mehanizacije, puno je bilo opreme. Svi su se jako trudili da pomognu narodu u nevolji koji je tamo bio. I onda smo mi uspeli da izmapiramo cijelo područje, što standardnim leptom, što termovizijskim. I na kraju smo napravili i jedan video snimak, što standardnog kvaliteta, što termovizijskog, gde smo detaljnom analizom, što vatrogasci, što ljudi koji su bili zaduženi tamo na terenu, uspeli su da shvate gde su glavna žarišta samog požara, da ih napadnu, shodno tome, kada su uspeli glavna žarišta da nađu i da ih jako napadnu, uspeli su u roku od samo 7 dana da ugase požar, što je ogroman uspeh. Da li ste, naravno, da, da li ste ranije koristili dron u te svrhe i kako su oni znali za vas da vi uopšte posjedujete tu opremu? Dobar glas je dosta daleko čuje, onako da bude malo skromniji. Ali nismo konkretno takve stvari radili, pošto termovizijski dron koji smo uzeli, mi smo inače firma koja se bavi obezbeđenjem i koja se bavi nadzorom 24/7. I jedan od novih proizvoda koje pripremamo i koje je ove godine maltene već gotov, je održavanje onih ne malih, ne kućnih, nego malo većih solarnih elektrana kojih u našim područjima sve više i više. Evo sad bukvalno se otvaraju dve nove u Srpskoj Crnji, ako sam dobro video, i gde je termalni dron potreban da se nadleće i da se snimaju solarni paneli. I onda pomoću termovizijske kamere mogu da se vide razlike u temperaturama solarnih panela, shodno tome može da se isprati koji od panela su previše ugrajeni, koji su premalo ugrajeni, koji rade kako treba, koji ne rade kako treba, koji su zaprljani, koji nisu. Da, dakle, vi ste ga više u te neke svrhe, jel tako? Jeste, ali kad god treba da pomognemo. A kažite mi upravo to, kako ste se osjećali tamo na terenu kada je gorela deponija? Mislim, sigurno da nije prijatno i pomalo i nebezbedno. Ste prvi put bili u takvoj jednoj akciji? Da vam kažem, iskreno, osjećao sam se na dim. Za početak, ali sve u svemu gledajte, kad se dođe tako na mesto gde vidite da svi ljudi oko vas se izuzetno trude da naprave da to sve bude što brže ugašeno, što brže sanirano, gde često nisu obraćali pažnju na sebe kao individue, nego su... Da li ste vi obraćali pažnju na sebe? Da li u tim trenucima? Jeste, ja sam moje mami obećao da ću biti bezbedan. I onda sam nosio kompletnu zaštitnu opremu gde su i rukavice i hazmat odelo, ono zaštitno jednokratno. Imamo, pošto, kažem, mi radimo i prskanje hemije u poljoprivredi, tako da to svo zaštitnu opremu imamo. I ozbiljnu gas masku imamo sa 3M-ovim filterima. Da, ali prvi put ste u ovako jednoj akciji bili.
Pa dobro, ali... Akcije spasavanja na neki način. Dobro, ide nam to. Šta da kažem? Ide nam. Da, ali ko je bio sa vama od kolega? Sa mnom od kolega je bio kolega iz Vuk, iz beogradske firme Objektiv Geo. I bio je Vladimir Šper koji je isto pilot sa važećim licencama i to sve. Mi smo išli da bi mogli da se smenjujemo ukoliko treba duže da se radi, ukoliko treba da se radi 12, 15, 20 sati. Koliko ste bili sati na terenu? Pa prvi put smo bili 6 sati, a juče smo bili oko 3 sata. Tako da... Da li postoji nešto što je vas možda, eto i vas lično iznenadilo na snimcima kada ste videli svakog trona? Postoje mnoge stvari koje su nas iznenadile, a to je jednostavno koja je silina bila tog požara. Znači, koliko je tu bilo dima, koliko je tu bilo svega i svačega. A još više me iznenadila požrtvovanost ljudi koji su učestvovali u gašenju istog. Znači, to je nešto što se ne sreće svaki dan. Tako je. Zaista. Da li ste razmišljali da možda napravite neki dokumentarni film ili nešto makar kratak video zapis o tom? Pa mi imamo već kratke video zapise. Događaju, obzirom da je vaše vlasništvo, su li tako snimci? Da, pa gledajte, oni prvi koji smo napravili, koji smo objavili, upravo sam dobio informaciju da za nepunih 6 dana već ima 28-29 hiljada pregleda na YouTube-u, što znači da dosta ljudi traži informacije o tome, dosta ljudi je verovatno i uspelo da nađe informacije, puno ljudi koji nas zna, nam se zahvalilo, nas je podržalo u tome, bravo, samo tako nastaviti to sve, a u krajnjoj liniji i vi ste nas zbog toga pozvali ovde, da malo porazgovaramo o tome svemu, tako da izgleda da je... Da smo ispunili. Da je misija ispunjena, da. Je li treba biti malo i hrabar da se takve stvari rade? Hrabar, lud. Tanka je granica. Mislim da postoji jednakost između. Kako kažu, tek malo kada prođe adrenalin i kada se ohladi glava, onda možda počnemo i da razmišljamo, a šta je moglo biti? Pa ja zaista ne znam. Jel biste opet isto uradili? Da. Da, bez ikakvog razmišljenja. Danas, sutra, preko sutra. Mislim da je to... Dobro, onda znamo na kojoj adresu da se javimo. Pa dobro, tu smo, pa samo izvolite. Da, evo mi dok smo pričali, vi ste imali prilike, naši gledalci, da vide kadrove koje ste tamo zabeležili. Hvala vam puno što ste ih doneli nama, što smo eto imali priliku da predstavimo našim gledalcima, eto i posebno što ste jedna firma, ali tako, koja ovde dugo posluje i radi i što ste bili prosto tamo na licu mesta i vrlo aktivno učestvovali u gašenju pomenutog požara, ali bez obzira poželit ću vam da što manje posla u tom smislu imate. Može? Hvala. Hvala puno. Ne, na čemu, prijatno.